Zdravo ljudi, dobrodošli konačno na moj YouTube kanal. Danas za vas imam video, jedan mali tutorial za koji ste vi, da kažem, slali predloge i on je bio onako u top možda 10. Nude kombinacija. Kako šminkam usne, kako ih vizuelno povećavam, kako pravim nude kombinaciju, zato što ljudi na mom Instagramu znaju da ja obožavam nude ruževe, da je 99% mojih make-up lookova sa nude ruževima. To je neki moj, da kažem, signature look, mogu da kažem tako slobodno. Nešto što je meni svojstveno, što ja volim zaista od najranijih susreta sa šminkom, ja sam najviše voljela nude ruževe, puno ih imam zaista, stalno istražujem to, stalno kupujem nove, tako da za vas sada, u ovome što sledi, imam jedan mali mini tutorial sa nekim, da kažem, osnovnim savjetima kako lepo precrtati usne tako da to ne izgleda onako očigledno, da ne izgleda prenaglašeno i kako napraviti tu neku najlepšu nude kombinaciju koju ja često nosim i za koju obično obavezno dobijem pitanje šta imaš na usnama, pa čak i kada mi je bio rođendan, jedna čestitka je glasila šta imaš na usnama, srećan rođendan. Ostanite sa mnom, u nastavku sledi. Kako ja radim nude usne? Pre svega, ja volim da meni usne ostanu čiste, da nemam nikakve ostatke pudera, ni korektora na njima. Kada nanosim puder, naravno da se desi da mi pređem blenderom ili četkicom preko usana, međutim ja sve to skinem, štapićem za uši ili nevažno tuferom, nebitno, sa usana jer volim da mi usne ostanu čiste. Posebno, znači ovaj deo, znači unutrašnjost usana, jer se puder i korektor prosto skupljaju na tom delu kada se nanese preko olovka, kada se nanese ruž, to je previše proizvoda za usne. Bar tako meni deluje i tako se ispostavilo u mom slučaju. E sada, najčešće kada pitate nekoga šta ti je to na usnama, koji je to ruž, u mom slučaju nikada nije jedan ruž i nikada nije jedna olovka. Desi se da bude jedna olovka. Ali najviše volim da radim kombinaciju olovaka i kombinaciju ruževa, kako bi to imalo mnogo bolju celinu. I olovka, kako biste pravilno precrtali usne, treba da bude tamnija od vaših prirodnih usana. Kada je olovka tona kao što su i vaše usne, najčešće se prosto vidi ta neka ivica vaše usne i onda ako precrtate, vidi se gde je prirodna ivica. Postoji jedan trik koji ja i praktikujem i ne praktikujem, nekada da, nekada ne, zavisi kakav ruž stavljam. Ukoliko stavljam tamniji ruž, nekada pribegnem tom triku. Sada ću odraditi to, pošto želim da odradim do detalja najuspešniju kombinaciju neku koju radim kada baš želim da imam full look. To je trik sa senkom. Ja sam sigurna da ste već videli negde, u slučaju da niste. Znači, to je neka senka koja može da bude i bronzer ili vaša nijansa za konture. Vi to nanesete na usne. Ovisno od toga kakav vam je volumen usana, zavisi i to kako ćete raditi nude kombinaciju. Devojke koje nemaju volumen, kad kažem volumen, mislim na da vam pada ili da ovde imate tu ivicu usne ispupčenu. Trebalo bi da imaju drugačiju, da kažem, rutinu, drugačiji način nanošenja. Devojke koje imaju volumen usne mogu da urade ovaj trik. Dakle, ovo je Makeup Revolution mono senkica koju ja obožavam da koristim za konture. U pitanju je nijansa Mocha Love. Divna, hladna brown senka. I ja nju uzmem jednom malom četkicom za blend. Ovo je blush 14C i vrlo malo, dakle zaista malo, ne želite da vam se to vidi blatenjavo ili prljavo, da ne kažem. Stavim na donju ivicu. Napravim sebi senku svoje usne da izgleda kao da mi usna, da kažem, pada. Na gornju ivicu to ne radim duž cijele ivice, zato što nemam toliki volumen, pa uradim samo na sredini. Dakle, samo na ovom srcu usne. Nakon toga uzimam tamniju olovku. U ovom slučaju uzet ću Kikovu olovku
536, ovo je njihova Smart Fusion Lip Pencil, najobičnija. Mislim da košta 2,5 evra. Pošto, sada moram da se izvinim svim devojkama koje su čekale moje objašnjenje kako se koristi Rimmel Cappuccino olovka, koristi se na isti način, to jest ja je koristim na isti način kao i ovu, s tim što sam Rimmel Cappuccino olovku bacila jer ju je prošao rok, predugo je imam. Ja ovu olovku stavim na spoljni, znači na spoljnu ivicu usne, malo pređem. Jako je bitno da vam olovka bude zarezana i da je naslonite na usne. Dakle, ovako, na gornju usnu. Ne ovako, ne ovako i treba da bude zarezana. Ja znam da je sada smor zato što se olovke mnogo brže troše kada se često režu, ali olovka mora da bude zarezana ako želite da imate pedantno iscrtanu, pedantno našminkanu usnu. Da li vidite razliku? To je doslovno samo iznad moje usne, ništa nije precrtano, samo je moja usna osenčena. Od sredine, dakle, krećem ka uglu usne. Devojke koje imaju volumen, one mogu da potpuno do ugla to urade. Devojke koje imaju tanju usnu i ravniju, ja bih im preporučila da one ne idu do ćoška usana, da se prosto usna ne bi razvukla još više, da vam ne bi izgledala pljosnato, a da kažem onako, da ima neki pljosnati volumen, ne znam kako drugačije da to objasnim. Dakle, ja bih preporučila devojkama koje imaju ravnu, tanku usnu, da one malo precrtaju sredinu i zatim nastave po svojoj ivici da idu, jer ako vi ovde do kraja povučete i povučete do dole, usna će se prosto razvući, neće imati nikakav taj, da kažem, napućen izgled, već će imati onaj razvučen pačiji izgled, kako god. Isto ću uraditi i sa levom, od sredine spajam ka uglu. Evo vidite koliko sada moja usna zapravo izgleda punije. Na donju usnu nanosim sasvim normalno, od ugla do ugla, možete od sredine, ja prosto nanosim od ugla do ugla. Vrhom jako lagano. Osenčit ću blago uglove. Dakle, uglovi su blago osenčeni i sada prelazim na drugu olovku. Ovo ne mora da se radi. Znači, ovo je prosto, ja vam pokazujem tu taj neki maksimalni look koji ja volim da radim, da pređem na drugu olovku, ali možete sada da stavite samo i taj neki tamni ruž koji ćete koristiti u svojoj kombinaciji. Ova Kiko olovka je dakle prosto duplikat Rimmelove Cappuccino olovke. Jedina razlika je što je Rimmelova olovka malo čvršća, tvrđa i ja je više volim. Takođe, ovo je neki moj essential kit koji ja trenutno imam kod sebe, nemam kompletnu make-up kolekciju zato što sam u stanu, a kompletno šminkam je kod kuće. Ovo je moja omiljena olovka za usne, u pitanju je NYX Nude Beige olovka i ovo je sve što je ostalo od nje. Trudim se da ne kupim novu iz razloga što hoću da potrošim par nekih olovaka koje tu već imam nagomilane, ali jako je teško. Znači sada ja blendam tamniju olovku sa ovom svetlijom. Ispod ostavljam tamnu na ivici. Šta dalje? Uvek imam kombinaciju svetlijeg i tamnijeg ruža. Ja volim sve podtonove nude ruževa, najviše volim neutralne, kada je toplije vreme ili kada prosto imam nešto malo tena. Onda volim i one toplije brownkaste tonove, volim i rozikaste tonove, volim i peachy tonove, volim apsolutno sve da kombinujem. Moja omiljena kombinacija su ova dva mekova ruža. U pitanju su Mit i Bed & Bear, oba su satin. Mekovi satin ruževi su odlični zato što oni kao da imaju polumat završnicu. Ja to stvarno, njihovi i oni sheer su dosta uljani, ali ovi satinski kao da nemaju ulja u sebi, jako su, izuzetno postojani. Tu imam i ovu kombinaciju koju strašno volim, u pitanju su ova dva Maybellinova ruža, u pitanju su Beige Babe i Nude Embrace, ali to su mat ruževi, međutim ja volim mat ruževe u stiku, dok tečne ne preferiram. Sad ću vam pokazati i njihovu kombinaciju.
Dakle, volim kad se sretnu prosto dva tona na usnama, jer to daje tu punoću i taj volumen i prosto kompletira. Uzet ću tamniji ruž. U pitanju je ovaj Bad and Bare. I stavit ću ga normalno više ka ivici. Vidite kako ostavljam u sredini prazan prostor. Ne stavljam ruž preko ruža. Ostavljam taj prazan prostor ka sredini usne u kojoj se najviše skupljaju ruževi i stvara se onako onaj sloj koji niko od nas ne voli. Ja to ostavljam prazno kako bi bio što manje opterećen i kako bi se što manje u njemu skupilo. I onda stavljam svetliju nijansu, u pitanju je mit. Ono što sada možete da uradite i što jeste donekle važno, samo moment da bacim pogled ka sebi, je da izblendate te dve stvari, to jest ove 4 stvari. To možete uraditi prstom, ja neću sada to uraditi prstom zato što je gadno. Ja to volim da radim buffer četkicom za korektor. Ovo je Zoevina četkica, imam još jednu Ebelinovu, isto ovakvu, znači concealer buffer. Možete da uradite to i običnom četkicom za ruž, s tim što ja više volim ove buffer četkice zato što prosto bolje blendaju, ne raznose, ne, kako da kažem, ne prenose s jedne strane na drugu ruž. Znači, blago blendanje. Tad se takođe i matira i lepo prenese. To je, ljudi, cijela filozofija. Dakle, morate imati zarezanu olovku. Olovka treba biti tamnija od vaše prirodne usne. I nikako ne smete preći više od milimetra, 2 milimetra iznad volumena. Ravno postavljajući olovku, vi ćete, znači sam vrh olovke će vama već preći preko ivice usne i prirodno vam napraviti senku. Potrebno je samo napraviti senku, nikako ne prelaziti iznad na kožu jer će se to videti zato što prosto ako imate ovu ivicu usne i meni se nekad vidi, a nekad kad pričam meni se vidi da sam prešla kada se prirodno ulje stvara na usne. Zato devojke vole mat tečne karmine, zato što imaju tu neku iluziju da su matirale ivicu, da im se ne vidi to sve. Ali uvijek se vidi. Eto, ljudi, to bi bilo to. Ja se nadam da vam se ovaj video dopao. Nadam se da vam je bio koristan, da ste naučili nešto novo ili bar videli neki novi proizvod koji ćete od sada uvrstiti u svoju make-up rutinu. Lajkujte ovaj video, pretplatite se na moj kanal, šerujte. Hvala vam puno za divan feedback na mom prvom videu. Hvala vam što ste tu, hvala što me gledate. Vidimo se u nekom od sljedećeg videa. Ćao! Da kažem, što će vas onako... Šta će vas? What could possibly change? Gde sam uopšte stala? Aha. Jao. Dakle. Gledaj u objektiv.